Dobrodošli, dragi moji, u polje večnog života, u srećniju godinu ovu. Duboko verujemo da će tako biti. Dakle, želim da vam poželim srećnu, novu, pravoslavnu 7530. godinu. Danas je prvi dan te naše nove godine i ona bi već trebala da bude prekretnica. Želim vam ustoličenje sistema jedinog Boga na celom svetu. Ljubav, dobrotu, radost, slobodu, večno zdravlje i večno srećen razvoj. Nestanak svega nepriličnog, počevši od političara, oni su zreli za trajni nestanak i njihovi nalogodavci su prezreli takođe, novac nam ne treba i porobljivači svesti širokih narodnih masa koji manipulišu i svešću i umom ljudi. Dakle, nestanak njihova i želim vam večno mlado i zdravo telo, sadejstvo sa Bogom jedinim u mislima, delima i celokupnom dugoročnom stvaralaštvu. Budite od Boga blagosloveni u stvaranju novog sveta po Božjoj matrici ljubavi. To je ona prvobitna matrica po kojoj nas je Bog sve stvorio kada je sebe samo stvarao i kada je stvorio svoje fizičko telo kao telo čoveka, a nas je stvorio kao ćelije u njegovom jedinom telu. Nama je namenjen večan razvoj, jer kako bi tvorac mogao večno da živi sa svojim ćelijama koje to nisu. Dakle, nama je namenjen večan razvoj, večna sreća, radost, ljubav, sve najbolje. I treba tome da se radujemo što konačno imamo istinita znanja. Na nama je sada da ova znanja usvojimo, da redovno upravljamo, da imamo redovnu praksu, da promenimo kolektivnu svest, a kolektivna svest se menja tako što najpre menjamo sebe. Dakle, učimo se da stalno budemo u stanju radosti, da iz radosti upravljamo i da imamo 100% rezultate ili potpune rezultate. Želim vam i dalje da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Ovo sve što sam rekla, da želim svima nama koji slavimo pravoslavnu srpsku novu godinu, ovo želim i celom svetu i ne samo stanovnicima zemlje, nego svima u celom fizičkom telu jedinoga Boga. Da nam sve bude srećno, da sve bude večno, da svi vaskrsnu, da svi imamo direktan kontakt sa Bogom i sa svojom dušom, da smo osmehnuti sebi, životu i svim drugim čovecima. Poljubac svima, imamo razloga da se radujemo. Plan Boga se ostvaruje na zemlji uveliko. Radujmo se.